Sponzor kanala je Moto Revolution. Dragi poštovaoci i ljubitelji kanala, dobrodošli u epizodu u kojoj ću vam dati nekoliko savjeta u vezi kupovine novog skutera na sajmu. Pričali smo o kupovini polovnjaka i o savjetima majstora. Ovi savjeti dolaze meni, vama od srca, jer polako se stvari zahuktavaju. Prvi i najvažniji savjet u ovoj emisiji je: ukoliko znate i ukoliko ste izabrali vaš skuter i već sada znate koji ćete kupiti, imate novac, idite sada odmah pravo u salon i kupite ga. Zašto? Trenutno najveći deo motokuća ima spreman lager za sajam. Dakle, već su se opremili, već su spremni i prvi vlasnici već mogu sada da kupe svoj model i da ga, ajde da kažem, u roku od 7 dana do 10 izvezu iz salona, možda i ranije, zavisi da li su modeli dostupni u salonu ili su negde na carini, treba da se sklepaju, sklapaju i tako dalje i tako bliže. Ponesite pare, potpišite ugovor, registrujte svoj motocikl i možete da uživate u ovim lepim danima i pre sajma. Ukoliko se lomite između dva modela, kupili biste jedan sigurno, a dovoljno vam je da sednete na njega kako biste potvrdili, opet uradite to pre sajma. Verujem da se cene i ponuda od ove trenutne pa do sajma, jer evo sada je već 27. februar, neće mnogo menjati od one sajamske ponude koje će biti na štandu. Tako da krenite u akciju ako možete već odmah. Ako pripadate oni grupu ljudi koji čeka sajam, koja se ne žuri, koja bi ipak da sve na jednom mestu ima u jednom kvadratnom kilometru, i za vas imam par savjeta. Potrudite se da već imate okviran budžet koji ste izdvojili za vaš motor i odredite mu namenu. Time će se paleta izbora od nekih 7-8 modela srozati na, ajde da kažem, na 4-5, grubo rečeno. Sada, ako već birate i niste sigurni šta, kako i gde, recenzije su vam na raspolaganju, tu uvek možete da vidite neke grube informacije, okvirne informacije. Recenzije ne treba da vam budu presudni moment u kupovini motora, to uvek kažem. I krenite u probanje i sedenje na svakom od njih. Ukoliko neka motokuća ima test modela, verujem da već neke motokuće sada imaju testne modele. Zakažite vašu test vožnju ukoliko vam je potrebna i krenite polako da otklanjate jedan po jedan model. Dakle, definišite jasno: treba mi samo za grad, ok, treba mi samo za dalja putovanja, ok, ili treba mi i za jedno i za drugo. Dakle, uradite tu selekciju, uradite domaći, odvojite pare i krenite u probu, ako ne fizičku, dinamičku, onda statičku na samom sajmu. Potrudite se da se lepo smestite, pokušajte da nađete neki odgovarajući položaj sedenja, izvrtite upravljač, vidite da li vam je visina upravljača dobra, da li vam je sedište udobno, ima podupirač, nema podupirač, šta možete i kako možete sa nogama ako ćete na duže putovanje. Potrudite se da pronađete neki udoban položaj za vas za sedenje, opet onaj podupirač za leđa. Još jedna bitna stavka, kada se radi o turističkom modelu, može da bude i ne mora da znači, da se odmah razumemo, ali obratite pažnju na to da vam samo sedenje, sedište i položaj sedenja bude odgovarajući. Za to morate da probate sam model, odnosno da sednete na njega. Samo da vam skrenem pažnju da veliki broj ljudi napravi malu grešku, kaže: ja ću kupiti neki motor samo za grad ili skuter samo za grad, ispostavi se da mu se to svidi i na kraju, posle 2 meseca, imao je neuspešnu kupovinu, već je na oglasu da bi se kupila veća kubikaža. Topao savjet: ukoliko niste sigurni da li ćete ga koristiti samo za grad ili za duža putovanja, neka to bude neka maxi verzija koja može da bude i jedno i drugo i nećete pogrešiti, to je sigurno. Bolje uzmite i možda malo veći skuter ukoliko niste sigurni, jer ako vam se ovo svidi, a može da vam se svidi vrlo brzo,
onda već imate pogrešnu investiciju i muke sa prodajom, kupovinom, čekanjem lagera i tako dalje i tako bliže. Takođe, ukoliko ste definisali da tražite motor za duže puteve, proverite kapacitet rezervoara, snagu, potrošnju, da li vam to odgovara, zamislite sebe na nekom dužem putu kako bi to izgledalo u praksi i jednostavno stavite na papir da li vam se kockice poklapaju ili ne. Ukoliko ste visok čovek ili visoka devojka, što da ne, vodite računa i već budite spremni na to da vam, mogu slobodno reći, više od 60% modela da vam neće prijati, da se nećete osjećati ugodno u njima, pa pokušajte neki taj broj modela koje ćete kupiti da svedete opet na neki minimum, jer svi znamo da vozači preko 190 cm imaju ograničeni izbor i na kraju dana kupit će ono što možda i nisu baš želeli, ali po cenu toga da im bude komotno i da imaju gde da smeste svoje dugačke ruke, noge i sve ostale dugačke delove tela. A sam se isfilozofirao, oprostite, neka inspiracija mi je naišla. Još jedna stvar, pokušajte na sajmu malo da se procenkate. Pitajte za neku pogodnost. Pokažite da ste zainteresovani za model i da se dvoumite, na primjer, između toga i toga i pokušajte malo na fin način da izboksujete i neki manji popust. Što da ne? 50 evra, 50 evra, 100 evra, 100 evra. To vam je već pola registracije i svega onoga što trebate da uradite kako biste spremili vaš motor za akciju, jel tako? Takođe, ukoliko niste sigurni u vezi nekog brenda, pitajte slobodno prodajne savjetnike u vezi nabavke delova. Kojih delova? Da se odmah razumemo. Kojih delova? Neko kaže nema delova. Nema delova kojih? Ako ja polomim ovaj vetrobran, najverovatnije ću čekati za taj vetrobran neko vreme, ali ako mi trebaju pločice, diskovi, kaiš ili sve ono što spada pod redovan servis, mali ili veliki, to bi trebalo da se podrazumeva da svaka moto kuća već ima na polici. Tako da budite specifični sa kojim delovima. Znam da se veliki broj ljudi plaši da pita svoje prodajne savjetnike za delove, za servise i za tako te stvari. Nemojte da vas bude blam ili sramota da pitate ukoliko mi se polomi ovo, kakva je dostupnost delova. Dozvolite da se na nekoj iskrenoj bazi izgradi već taj neki vaš odnos kupac-prodavac, kako bi neko već unapred znao da ste vi ozbiljni, da razmišljate o tome i da vam je to važno. Recimo, meni nije bilo važno. Ja sam kupio ovaj model, rekao sam kupujem ga, ne zanima me ništa. Sada kada bih kupovao model, nebitno da li je ovaj ili neki drugi brend, obavezno bih pitao prodajnog savjetnika, dobro, ukoliko se desi, ne daj Bože, to i to, koliko bih čekao na taj deo, šta u slučaju toga i toga. Pokušajte nekako da definišete i to šta pokriva garancija, a šta ne pokriva garancija. Dakle, informišite se o svemu na vreme, da ne bude posle kriv đavo i razočarenja ne u brend, nego u nekog kod koga ste već ranije bili. Opet, to su moji topli drugarski savjeti vama, nazovite ih drugarski, koji se često zanemaruju zato što smo jako uzbuđeni zbog kupovine nekog modela i treba da budemo uzbuđeni, ali svakako da pribavimo što više informacija o tome i tome kako bi jednostavno bili informisani na vreme. Još jedna stvar što se tiče registracije, upravo sam dobio informaciju od momaka iz ATV Nautike. Ako živite u Beogradu, obratite pažnju, prva registracija vašeg motocikla radi se isključivo od sada u Ljermontovoj ulici, ne na Novom Beogradu. Molim vas, proverite taj podatak ukoliko oni nešto ne zeznu ranije. Dakle, za sada Ljermontova radi sve. Prve registracije motocikla, nemojte ići nigde drugde, pravac Ljermontova. Pokušajte da regulišete vaše uplate, taksi i svega ostalog pre nego što odete u Ljermontovu da predate dokumentaciju. Što se tiče same polise osiguranja, takođe obavite
taj deo posla pre nego što odvojite vreme da idete u Ljermontovu, jer evo ga sajam, evo kupovine, bit će ogromna gužva i pokušajte da podelite vaše vreme u 2 dana upravo zbog toga. Ne daj Bože, neko u nekim poslovnicama ne prima karticu ili prima samo keš, a niste spremni na to, a to saznate tek kasno, a tanko vam je vreme, presašće vam kupovina. Dakle, te birokratske stvari su katastrofa i užas. Molim vas, pozovite, proverite, pokušajte da pronađete od nekoga precizno i tačnu informaciju. Da li će se promeniti u naredne 2-3 nedelje kad počne sajam, nisam siguran. Znajući birokratiju u našoj zemlji, Bože moj, teško da će to biti moguće. Tako da spremite i keš, spremite i karticu, uplatite, samo stanite u red, da ne bude došli ste na red posle 5 sati čekanja i nešto vam fali ili vas vrate negde jer nešto niste popunili, neku taksu ili neku džidžabiču. Sada neko od vas sigurno misli, pa dobro Jovane, što se malo ne provučeš, trenutno kada radim snimanje, kad sam fokusiran na priču i na informacije, ne provlačim se, nije mi neophodno, ne žurim nigde, pa mogu malo i ovako da se čvarim. Ovo nije nešto puno vruće da bi mi bilo neprijatno. To su neki glavni savjeti što se tiče mene kada se radi o kupovini novog motora. Ukoliko posle svega ovoga niste sigurni opet šta treba da kupite i šta je za vas, onda vam nema pomoći. I još da, nemojte da pitate veliku grupu ljudi za savjet, jer što više ljudi pitate, dobit ćete sve veći broj različitih informacija i bit ćete sve više zbunjeni i tek tada nećete znati na čemu ste. Pitajte najboljeg druga kolegu, eventualno njih dvoje, kako biste zaokružili neki njihov predlog, a nakon toga dodajte vaše mišljenje na sve to. Kada se radi o onom dvoumljenju da li da kupim ADV ili Cruiser, to opet samo vi treba da znate u čemu se najbolje pronalazite. Pogledajte neke informativne video sadržaje na mom kanalu, posjetite sajt samoskuteri.com za još neke dodatne aktivnosti. Eto da vas podsjetim, grupne vožnje počele su da se organizuju, tako da evo ga lepo vreme. Ajmo da složimo kockice, da kupimo šta treba, osim ako to već niste uradili, i da krenemo nasmejani u proleće sa punim rezervoarom goriva. Toliko od mene. Javite na šta još neko treba da obrati pažnju kada kupuje nov skuter, nov motocikl, nov motor, apsolutno je nevažno, samo kažite neko svoje mišljenje, pa da svima nama bude malo lakše. Evo ga, postao sam huligan. A do nekog našeg narednog susreta i viđenja, ja vam želim svako dobro i bezbednu vožnju.